Novinarski posao je ozbiljan, odgovoran, a nekad je i pravo pravcato uživanje, pogotovo kada popodne provodite u ovakvom jednom ambijentu. Ekipa televizije Kurir nalazi se na Kosmaju i naš današnji domaćin je Sanja Ilić. Sanja, dobar dan. Hvala vam što ste nas ugostili ovde kod vas na Kosmaju. Dobro mi došli. Dobar dan vašim gledaocima. Bolje vas našli. Mnogo vam je lepo ovde i vidim da uživate, a koliko ste mi rekli, vi ste mesecima već ovde i punite baterije. Je li to korona pokrenula neku revoluciju kod vas? Pa nažalost ili na sreću, kad je krenula korona, sin i ja smo se preselili ovde. Bili smo zajedno 2 meseca i uživali smo. A onda je on zbog posla na televiziji morao da se vrati malo u Beograd, ali stalno dolazi ovde i eto, mi smo, kako bih rekao, za jeftine pare napravili da imamo uživanje u svakom pogledu. To izgleda kao da je sad nešto, ne znam, velelepno, ali vodili smo računa da sve bude onako, kako bih rekao, neću kažem skromno, ali da ne dajemo sad neke silne pare za raznorazne baldahine, bazene i dekinge i tako dalje, nego da to sve bude ovako malo i razuđeno i da ne bude baš sve pod konac što se tiče i vegetacije, nego tako, sve nekako slobodno raste i potpuno slobodno se svi ponašaju ovde kad dođu na naše imanje. O kom delu posebno vodite računa i da li je suvišno ovde pored bazena, da vas pitam, koji vam je omiljeni kutak ovog doma? Pa nije samo bazen. Bazen je dobar zato što se mi kupamo od januara do januara, ali moj sin je smislio sistem, stavi 2 grejalice, one ko za kafiće kad se izlazi, pa kod uđete iz bazena u saunu. Ali u svakom slučaju, velika je sreća što je moj pradeda, Aleksa Žujević, čuveni narodni poslanik Sreza Kosmajskog, kupio, odnosno naselio se baš na ovom imanju u Maloj Vrbici. Tu se i oženio sa mojom prelepom prababom, Leposavom. Ali on je bio pravi političar, onako imao je marketing fenomenalan. On je sa svojom ženom dogovorio da je kao ukrade na vašaru u Tresijama. I to je kao bio skandal. Aleksa ukrao Leposavu, u stvari oni su se sve lepo dogovorili. Aleksa je postao narodni poslanik. Bio je inače veliki prijatelj i pobratim sa kraljom Petrom I. Bio je veliki prijatelj sa Archibaldom Rajsom. Čak je pokušavao mnogo da mu pomogne kad ga je Pašić maltene na kraju otkačio. Ali u svakom slučaju bio je čuveni radikal Aleksa Žujević. Ima mnogih priča o njemu. Ja sam krenuo da skupljam sve te priče i onda sam jednog dana u Beogradu rekao, ja sad ću ja da sednem pa u kompjuteru lepo da napišem šta se sve to dešavalo. To sam htela da vam kažem da zvuči kao jedan fantastičan scenarijo za neki dobar igrani film ili seriju. Kako sam krenuo da pišem, ja sam shvatio da kreće roman koji može da se stvarno pretoči u jedan fantastičan scenarijo i film, naravno. Inspiracija vam ne nedostaje, jer ovde skupljate tu inspiraciju, jer ovde nastaje. Što se tiče same inspiracije, ja sam onda kad sam došao na Kosmaj zbog korone, potpuno zaboravio na inspiraciju za muziku. Sa svim ostalim stvarima sam se bavio, barabar sa radnicima, sav sam bio u modicama, evo još uvek se vide tragovi. Ali mogu vam reći... Znači niste samo gazda, nije da samo naređujete, volite i da zasučete rukave? Volim ja da radim i imam tu i jednu radionicu i skupljio sam razno raznih materijala i dolaze majstori, fali im ovo, rekao, moment, i donesem. Fali im ono, moment, i donesem. I tako, sve što im je zafalilo, ja sam maltene imao, što je vrlo interesantno. Ali volim da radim, volim da prčkam, volim da te neke sitne poslove završavam. Vi ste se uspešno odbranili od korone ili makar delimično rekli ste da niste sigurni da li je to bilo korona ili ipak? Pa ja sam nešto sitno imao mnogo pre nego što je ozvaničeno da postoji korona, negde u krajem januara, početak februara. Sin i ja smo bili u Dubaju i ja znam da sam tamo poslednje veče kad je trebalo najviše da se provedemo, dobio i neku temperaturu i neko kašljenje i sve, ali to je prestalo za 3 dana. Tek dosta posle toga je krenula korona, pandemija i tako dalje. Tako da moguće da sam ja to i preležao, jer evo, Bogu hvala za ovih 7 meseci, ništa se nije desilo, nadam se i da neće, ali ipak sam ja ovde izolovan, ipak sam ja ovde van sveta i van mnogo kontakata, a i kad odem u grad ja obavezno nosim masku, sad ne mogu da je stavim zato što ima neke inicijale koje vi ne bi podneli, morali bi da izbacite iz emisije, ali u svakom slučaju
dobro je da se nose maske i treba da se nose maske. Ovo što ste spomenuli iz inicijale, da gledaoci ne bi bili zbunjeni, radi se naime o jednom mestu na koje rado idete sa svojim sinom. Tko vas dvojica ste više drugari nego što ste otac i sin? Pa, kako da kažem, nažalost, kad je moja supruga Zlata, Andrejeva majka Zlata, umrla, nekako smo se mi naglo približili jedno drugome. A pogotovo sada, kad smo bili dva meseca zajedno na ovom prostoru, znate, nekad čovek pomisli, otac i sin, dva meseca, 24 sata zajedno, ko zna kako, na šta će to da ispadne. Međutim, mi smo se toliko dobro provodili, toliko dobro uživali, čak i sami, da nekako smo se približili na nivo zaista drugara. On mene zove Saki, ja njega zovem Andriša i eto tako funkcionišemo. Spominjete bivšu suprugu i Andreja, druženje ovde, ali ne spominjete Tatjanu i svi se pitamo zbog čega je tako i gde je Tatjana danas? Tatjana je student psihologije i ona je u Beogradu, studira, završava fakultet i mislim da je to pametno što je upisala. Jedino što meni živo sa studentkinjom je malo drugačiji jer pola i više dana provede u učenju. Ona je vredan student i vredno uči, ali dobro, kad završi to, verovatno će joj se život promeniti. Mi je danas nismo videli ovde, žao nam je što nam ne pravi društvo, ali vama hvala na ovom razgovoru. Evo koliko smo načuli, ovde se priprema teren za još jedno druženje za vikend, je li tako? Pa da, priprema se teren za jedno druženje, ali ono što je mnogo važnije za mene lično, to je da sam ja još pre korone smislio da svoje tri stare pesme sa Balkanikom uradim, jer ima zaista savršene pevače i Nevena, i Danica, i Mladen. Tako da će moje tri pesme biti, nažalost, u makedonskoj produkciji, zato što Makedonci te aranžmane i produkciju rade savršeno. To je Darko Dimitrov i Robert Bilbil. Ne znam zašto se to u ovom trenutku desilo, ali Makedonci su sada, što bi deca rekla, vrh. I mi ćemo za vrlo kratko vreme to završiti i imat ćemo promociju u tom jednom divnom kafiću Vaj, tako da ja mislim da ćemo tu promociju završiti onako na pravi način i odužiti se koroni za sva zla što nam je nanela. Kad se vratimo iz Makedonije, kad pesme budu gotove, eto ponovo se vidimo na druženju, na toj lepoj promociji i ja se nadam da će cela atmosfera i sve biti mnogo bolje i ja se nadam da će to biti negde za mesec, dva dana. Kad god bude, bit će. Još uvek je neizvesno i još uvek se ne zna kakve će se mere uvoditi, ali ono što je izvesno je da smo mi danas ovde uživali i da još uvek uživamo u zaista savršenom ambijentu i ovoj predivnoj prirodi na Kosmaju. Sanja je sjajan domaćin, prvo nas je lepo ugostio, malo smo se isčaskali, a evo sada smo razgovarali i o mnogim važnim temama, tako da čuli ste, kod Sanja ima svašta novo, ali je najbitnije da ima svoj mir. Gde? Ovde na Kosmaju u svojoj vikendici. Ćao!